Danas u praktičnoj ženi. Zavodljivu mus tortu sa kruškama sprema nam gumica Iva Štrljić. Torta da pukneš od smeha. Tako je zavodljivo. Pileće ćufte, pa još u testu. Hedonistički ručak koji će oduševiti celu porodicu. Pogledaj kako je dobro. I cijelo dobiješ da. Ovako kompletić, što bih rekao. Zato i kažem, da, zgodno je možda i za neki piknik ili... Ušto dobro za užinu. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je...